Ja kad bih rekao da su to sve špekulacije, manipulacije i laži, naravno, vi bi se naljutili otkud mediji lažu. Naravno, to što ste sada rekli, ni jedna od tih stvari ni istinite, nije tačna. I neće tako biti. Neću sigurno biti direktor nijedne organizacije, nijednog preduzeća. Ako ne budete ministar... Penzija. Nema nikakvih... Ako ne bude ministar, radit ću neki drugi posao. Na primjer? Neću da vam kažem. Što? Tajna. Prvo mišljam da ću biti ministar, odmah da vam kažem. Ajde, pošto svi kažu, koji drugari. I odmah da kažem da je vlada, ova vlada, jedan dobar tim ljudi. Ljudi dobro rade. Sa ovi koji su sada ušli, našli su se već. Ja imam izvanrednu saradnju sa svima. Prema tome, nema razloga da se uzbuđimo svi. Što se tiče mojih kolega iz... aj tako da kažem, sektora socijalističke partije, sve su to vrhunski stručnjaci, svojim strukama, vi to dobro znate, i Ivica i Slavica, ajde budem malo slobodnije pa da govorim nadimke, i Žarko i ja. I ne samo unutar naše partije, nego i šire. Imamo svi svoje karijere prema tome, nismo se obrukali, dobro smo radili, koliko smo mogli, naravno uvijek može bolje. Ali naravno, kad se pojavi laž u medijima, da je urađeno 9,5 ili 6 km puta, pa onda vi to vrtite nekoliko dana, onda ja takve gluposti neću da demantujem. Recimo, na tom koridoru do danas je završeno 200 km na koridoru 10. 200 km kompletiranog autoputa. I ostaje još 120 koji se sada rade. Svi su u radu. Pare obezbeđene, taj posao ide i nema problema. Naravno, promene mogu da zaustave realizaciju tog projekta. To je moguće, ali to ljudi koji vode vladu znaju i oni u tom smislu i rade. A ste pričali sa vašim šefom Ivicom, kako ga vi zovete? Svaki dan kad ga vidim pričam, ali o tome nismo razgovarali. A kažete da je tim dobar, što ga onda menjate? Ja ne znam, ja ga ne menjam. Vi ste u zabludi, ja ga ne znam. Što ga menja? Pa ti ljudi koji vode, ti ljudi koji... Pa nije predsjednik ništa rekao do sada. A kad će SPS da se oglasi? Kad ćete imati neko... To morate pitati predsjednika partije. Kod nas je vrlo dobro zna ko što radi. Pa dobro, jesu vam uputili neki poziv? Nikakav poziv nisam dobio, izveštaj sam dostavio svima kojima treba da dostavim izveštaj. I Dačiću i Vučiću i kolegama u vladi prema tome. Ja očekujem da će rasprava o tome biti vrlo kratka i efikasna.